Zdravo živo ljudi, dobrodošli još jedan video posvećen Atomic Waru. U ovom trenutku mogu da vam kažem da nam je ostalo još 14 lordova do kraja ove serije. Da, ja snimam više videa odjednom, tako da svakog dana u 8 uveče po centralno Z+1 vremenu izlazi po jedan video. Za one koji nisu gledali do sada, znači Arcade, Overview, nađete ovdje Atomic War, evo ga. Install, nakon install idete u biblioteku Atomic War, Play Atomic War. Ja ću se ovdje mutirati dok se partija ne učita. Ovo možete preskočiti u samom videu, ovo učitavanje, i preći na početak partije tako što ćete kliknuti na odgovarajući link u opisu ili u videu, vidjet ćete tamo gdje piše početak partije. Svako dobro, vidimo se i čujemo se kroz koji minut. Uživajte u muzici. Evo nas na početnom ekranu, tier 6 itemi i lordovi, i heroji. Meni se čini da ću njega, a ne znam šta ljudi imate protiv Jagira, čovjek ništa nije skrivio. Pravo duše, stvarno njegov prvi spell je OP, ali Primal Beast, znači katastrofa. Još ako ovdje ima Huskar, dobro, nije bitno. Dazzle, Skywrath Mage i Riki. Šta nismo igrali od ovih lordova? Dazzle nismo sigurno, Rikija nismo, Skywrath Mage nismo. Ajmo na Skywrath Mage. Težina 4-5. Kaže, each attack by a friendly hero reduces their own cooldowns by 0.5, 0.4 seconds melee range. Znači, svaki put kad neko napravi udarac, smanjujemo se cooldown. Idemo na Legion. Like and subscribe. Ovo je dosta koki. Ako znate šta to znači na engleskom. Kod nas se to kaže malo drugačije. Idemo na Legiona. Zašto? Brzo bije, dosta dobre cooldowne ima. A imamo tu i Jagera. A imamo već imamo tendenciju ka kvalitetnoj partiji. Da vam kažem, ja kao neko kao bitan, znate. Vidite ovaj Battle Fury. Znači, odmah ćemo zameniti Overwhelming Gods. I ovo je vjerovatno naša pobjeda. Samo je pitanje da li ćemo dobiti duel. Nećemo dobiti duel, šteta.
Moramo ovako. Treba nam likantrop level 1. Celoj ovoj priči. Sada vidimo ko će da dobije ovaj duel. Mi, dobro je. Dobili smo nešto damage-a. Sad mi je zamisao sljedeća. Da li da uzmemo još jednog heroja? Ovako ćemo. I ovako ćemo. Ajde, ovdje smo. Odlično, duel dobijen. Dobijemo duele. Ajmo ovako. I ovako. Tako. Izvinjavam se što govorim ovako i ovako i tako i tako. U glavi mi je otprilike ideja da on ide malo iza. Da ovdje dođe Undying. Kaže malo iza, mislim da dođe baš tu kod Lajkana koji će da ga gricne i onda će onda ima i attack speed i to je teorija ove partije, znači da Lycanthrope gricne Legiona koji će onda da ih sve pobije. Sada vidimo da li je teorija dobra. Znači vidite Phoenix i Hila. Znači Phoenixu šart obavezan. Znači treba nam Undying. Hop. Da li ja ovdje imam neku izmjenu? Pa imam, nećemo se lažemo, liči bolje. Od Maidenke. Da vidimo samo. Ima Silencer. Silencer. Nema, ali kao što sam rekao, Lič je bolji od Maidenke i uzet ćemo Liča. Šta više, trebalo bi da ovo bude kvalitetna partija, pa ćemo da vidimo. Ovo ne valja. Ovo nikako ne valja. Arkvarden nam je veliki protivnik ovdje. Ajmo Lič. Ajmo Lič. Znači, zašto ovo ne valja? Zato što nam je jedan i drugi su na visok nivo. Znači, treba nam Undying da bi mogu da izmestim Legiona negdje van centra. Dobro, ali Arkvarden je jedini problem trenutno. To je, da kažemo, neka prednost, što je on jedini problem. Hajmo ovako. Znači, ovo. Ne znam sad da li da uzmem Blade Mail ili ne. Mislim da je Armlet bolji. Idem malo se strašno. Ali strašno. Znači, imat ćemo Phoenixa. Level X. Sad je pitanje da li da se ja odreknem BKB-a. Mislim da ću morati zbog Arkvardena i da dam time lock. Break. To ne valja. A da, Woodwing
problem, ali dobro, ništa strašno. A, prvi šart. Prvi šart. Spoils for. Izvini se, prvi face, ja ga zovem šart, ne znam zašto. Ovo je Kentaur, možda bude problem. Najvjerojatnije hoće da bude problem. Znači, rekli smo time lock, rekli smo da prodajemo Maidenku. Odlično, evo Maidenka odlazi u istoriju. Undying. Šta smo rekli sad? Ajde ovako, znači ovo nam više ne treba. Sad je pitanje da li idemo na Vanguard. I bilo bi dobro da dobijemo, evo izmene. Bilo bi dobro da dobijemo sad neke iteme za ovog tanka. Kakav ulti lič. Sad nam treba skeptar. Treba nam jedan 15 skeptara. Interesantno. Znači ovako. Ovako ćemo. Ovako. Dash i healing word. Ali samo da vidimo kome ćemo healing word. Znači Dash ide definitivno tebi healing word. Ajmo ovako. Jer planiram da levelujem liča. Pa da vidimo mi gdje ćemo, kako ćemo i šta ćemo dalje. Evo vidite, evo ga taj problem koji je upravo nestao. Flash hip, da. Idemo, treba nam skeptar, flash hip nam treba na njemu. Ali mi sad više ne treba bash. Zato što smo dali bash njemu, na sami tim. Da ćemo liču malo više range-a. Ono što lepo da baci ko čovjeka. To je otprilike taktika. Ajmo sad da vidimo kako funkcioniše. Uff. Dobro. Strašno. Vidimo samo. Loše prolazimo, možda nisam trebao da uradim to, je bitno. Ovo je sasvim korektno. Evo ovako. Znači treba nam skeptar, 113 health, pa nismo baš u najboljoj situaciji. Znači ako sve budu naletio na Ark Wardena, znači možda bude zeznuto. Shard. Kome sa šarma? Moram da idem na ovaj shard. Netherfaced, Growing Cold.
kad bi dobili sad Skeptar, onda bi imali veće šanse. Ovo ne valja. Vidite, Enigma je odradila veliki posao. Evo ovako sad. Znači idemo na jako. Samo da bi malo više preživjeli, nadam se. Ali mislim da smo ispali, ali nema veze. Dosta težak. Jer iz igranja pogrešio sam, verovatno što sam ubacio beš nije bilo potrebe, ali javno. Bio sam željan. Okej, ajde, baš da vidimo sad taj. Znači, katastrofa. Možda je čak katastrofa i blaga reč. Znači, da li je 51 HP dovoljan? Ne. Vidite, napravio sam grešku. Igrao sam onako željno. Ako me razumete, izbacio sam BKB main tanku, odnosno main DPS-u i ubacio mu bash prerano. I, nažalost, izgubio partiju. U svakom slučaju, 5 od 5 ovih heroj. Znači, jako je nezahvalno pronaći pravu kombinaciju. Bilo bi idealno da sam ja nabuđio Undyinga na 30. nivo, onda bi, pa mogu da kažem, sigurno čak i završili sa pobedom. U svakom slučaju, relativno nov lord. Nisam ga igrao puno. Šta više, izbacio sam ga skroz iz mog pula heroja. Zato što sam tada igrao kompetitivno i onda su mi neki drugi lordovi ležali. Ali to bi bilo Lord Skyvret. Znači, jako prosto. Na svaki udarac smanjuje se cooldown, kao što možete da vidite, za pola sekunde ili 0,4 sekunde, u zavisnosti od toga da li je heroj bije sa distance ili bije na blizinu. Nadam se da ste uživali u videu i vidimo se i čujemo se neki drugi put. Svako dobro, ljudi. Pozdrav!